Jean-Pierre Papin. Da. Bio sam se pomirio s tom činjenicom da neću igrati, iako sam sa Jean-Pierre Papinom bio u sobi, pričali smo i on kaže, ja mislim da ćeš igrati, spremaj se, igraćeš i tako dalje, ali dolazi do tog lažnjaka tamo, mislim da je Jugović proleteo i onda taj pas jedan koji je bio malo kraći. Jer je Jean-Pierre Papin čekao da, a on je bio bomber pravi, on tu nije praštao. I pretpostavljeno da bi je zakucao, jer je bio, imao taj jedan čist, snažan i čist udarac. Je li pas bio namerno kraći ili? Pa no, to ne mogu sada da kažem, i nebitno je, ali sreća po zvezdu da je taj pas bio kratak i da je presekao, čini mi se, može biti Belodedić. Ili Najdoski. Neko je presekao noktom od palca noge.